Hvala, su ti prije paprike dobre, nema šta. Jesu ove godine, a lani bile neke sitne, špatne, nikakve, morala kupovati. I moje su ove godine dobre. Kontala ja da ih sutra prekstra otkuvam, ali sajki termin da se porodi, pakovali, sačekat ću. Joj, pravo da ti kažem. Samo o tome razmišljam ovih dana. Kako li će to sve proći? Pa proći će dobro, što ima da misliš. Pa rađale smo, brate, pa... nije to nešto. Ma znam, mama, ali ne mogu tu brigu nikako s vrata skinuti. Ništa se ti, moja prijo, ne skiraj. Biće to sve kako treba. A men nekako najžalije mog Miloša. Kud se sad baš potreflo da on polaže te ispite i da nije kod kuće? Svaki čas zove snajku da pita kako je. Evo kafa. Joj, Milice, čeri, što si ti kuvala kavu? Ja sad mislila ići u kuću kuvati. A dobro, mama, ko da je skuvati kafu nešto? Nije, ali aj ti idi lezi, idi. Što će ići da legne? Trudnica ne treba da leži, ona pred porođaj treba da se kreće, da nešto radi. Kad sam ja tebe rodila, taj dan sam po bašte okopala. Ko da je neko ta trudnice uzbio. Danas je to sve malo drugčije. Danas se mi svi sikiramo zbog njih, jel de? Nemoj ti, čer. Nemoj, dosta što skavu skuhala. Aj nas trićemo to. Ma mogu ja. Nije meni teško. Svakako mi je dosadno. Ja mislim, prika, da smo mi ovo dobro pritegli. Nema, priprika, zategnuto ko kopišta, da ne bi kacu džet tražili po porlovcima, a pa polako ćemo mi vozit. Polako nego šta, plastika je, šteta je da se razbije. Dobra kaca, priprika, pravo da ti kažem, ne bi ja nju iznemljivo stevi do dotliću, ali nisi mi rodile šljive. Ako kod njega svake godine rode, nikom u selu nije jasno kako, pa je reku daj bar da izbijem koji lilitararak je. I veliš 12 metara u nju staje. I kad 12 metara, kad je nabiješ do vrapu punu. 12 metara, to je 12 litara rakije. Jeste li se tako dogovorili? Tako je, prikada, tako to inače ide. Metar, liter rakije, 12 puta 1, 2, 12. Prika, a šta ti kažeš da idemo tamo ko žena popiti kakavu i rakiju? Nemoj ti da mi njima smetamo. Aj ti, sjedaj pale auto, ima i kod Steve kave i rakije. Prika, upripravu si. Bježmo isto kokošinjica kud nas noge nose. Ajmo, prika. Opa! Tu! Zdravo, čedo, komšo moj. Zdravo, Steve, mo, kako je, bre, brate? A, dobro. Dočerao sam te ovu kacu i da znaš, samo je tebi mogu iznajmiti, nikom drugom. Jednu sam jednom pozajmio komšine Neđ i Mile sjeo na nju i slomio im je. A ti, brate, znaš čuvat kace. Ma nemoj da se cikiraš, ona je ovdje u sigurnim rukama, slušaj.
Ma to je tvrda plastika, ajde podnesi dvije daske pa da spustimo kac, ajde brzo, ajde, otkopčavaj. Sad ćemo mi to lijepo da stavimo daske, da mi to ne dam ja, da to bude na zemlji moje komšo, ajde. Nema nego jedne daske, nema drugi. Kako mrva, nema nego jedna, ajde ti pomozi ovdje ljudima, ode ja po drugu dasku. Ajde. Mrva, odbacuj dasku. Jesi mrva? Jesi spreman, ajde, plak. Opa. Ajde, prika, plak, sam plak spušti. Spušti na dasku. Dobra. To, prika. Što radite vi? Gdje si čovjek? Mrva, gdje si ti? U prezoru. Pa evo me ukaci, gdje si bin? Pa šta ćeš ukaci? Diži, krute rodio po kopšku čovjek. Pa jode moj. Pa mrva, brate, izvini. Nismo te vidjeli, jebi ga, izvini. Pa šta se događa to ljudi? Vi niste normalno. Evo, da je, da nam ona skuva kakao, brate. Ona? Ma ne treba ona za kao, ja ću da ti skuvam kao, kako ja dobro kuvam kao. Hajde ljudi vam, hajde, odi mrva, odi. Hajde, dođemo. Jajnječa kapa. Jajnječa, jaka mu se žena moj prika, ružna kajlo lopov, da je pripne na njivu, na sunce ne bi niko došao da je prepne da ne izgus gori, hajde. U životu ti je bitno da sa svima budeš dobra, fino, polako, lijepo, znaš, sa svima je najkulturnije, ali opet moraš pazit, nemoj da te neko zeza, a što ti je najbitnije, kažem najbitnije, nikad ne smiješ dozvolit da te, ne daj Bože, neko nagovori da mene t bakaš, znači, ne smiješ dozvoliti da me bakaš, jer to je sad više out, znaš, nije to više in. I to je, mislim, nikako baka ne ide uz moje ime. Evo, baka bra... Oh, ne može nikako. Bako može zvat... Da, baka Milka. Vi srećeš da to super. Pa ja više neću zvat prija Milka. Ja ću nju zvat baka Milka. Vidiš, kopčaš ti to. Razumiješ? Pa naravno da me razumiješ. Ti si pametnica moja, ljubim te u oko. A što si pametna, što si mi lijepa, volim što sva na mene. Evo srećo. Prija, šta radiš to s djetom? Jesse, price, a... Baka Milka, srećo, čuješ? Baka Milka, šta me pitaš, Jessel, čuvam svoju unuku. Šta s djeto dala to, upropast će lice s time, jesi ti normalna? Pa šta ću kad voli, jo! Ej, da ti samo znaš kako je ona nama pametna. Mi takve razgovore vodimo. Mislim, dobro ti to sad ne možeš skontat, ali vjeruj mi, jako je pametna. Am što je pametna, am što je lijepa. Sva je na mene. Ma šta ima veze šta dijete voli, šta ona zna, šta voli? Pa upropast će lice s time, kako će, šta ćemo s tim, gospode Bože? A, baka Milko, jesi ti malo posenila? Ti zaborava da Brankica ima najbolju šminku. Aj srećo, kad se ona izigra, ja ću to njoj poslije oprat. Mislim, neću ja imaj vlažne maramce, ali to će mi sreti. Slušaj, da te nisam više vidjela da mažeš djetu to po licu. Ajm kuć, sine. Ajm, Đurđina. Ajm. Pa, čekaj, džečete, kućete, šta ćete? Pa, djetem se još igralo sa mnom. Dosta je bilo prije. Znaš, treba dijete jesti, spavati. Pa ima ona dže spavati kod mene. Bože, šta je teba što stiče jela? Evo, šta god, ali kažem šta god ona poželi, ja ću njoj naručiti i koliko je 40 minuta, to će biti ovdje na našoj adresi. Mislim, moglo bi prije da živimo u gradu, ali pošto ne živimo, eto. O, gospode Bože, nećemo se raspravljati prije. Pa dobro, onda se nemoj raspravljati. Pusti nas da se izigramo, onda ću ja dijete dovest. O, Bož me oprosti. Što se manje igra s tobom, bit će bolje, joj. Što hoćeš ti time da kažeš? Ništa. Dobro, maka Milko, izvoli. Odi, Đurđina, sunce, bakina. Nemoj plakat, srećo. Nemoj plakat, opet ćemo se mi igrati, šminkat. To, sreću ja to evo, tebi mila, dat. Moj. Ajde, srećo.
pa, pa, nemoj plakat za mnom, srećo, joj, Bože, sva je na mene. Joj, prija Milko, baka Milko, baka Milko, da te ne volim, koliko te volim. I da nije djeteta, popravila bi ja teb malo tu tvoju frizuru. Leone, srećo, dođi da se igramo, pa meni dosadno. Leone, joj, Leone! E, dobre moje komšije poštene, e, neka vas. A, boga mi, evo i kavica. E, bolje je bilo da je Smiljka tu, pa da je ona skuvala. Ko zna kakvu sti do nalivušu nasu. E, moj komšo, u ovoj kući ja svako jutro kuvam kavu. U mne to moja Smiljka zbrzi, a ja ne. Ja uzmem džezu, pa onda stavim kavu džezu. Pa onda kad to malo zapekne, onda ja dolijem ključale vode. Pa to bude dobro, pa to miriše kava, to zapljeni, razumiješ ti? Boga mi ste, Stevo, ova ti nešto nije za zapljenila. Pa jeste, jeste, ali u kuć. A dok sam ja to donio vam iza kuće, je spala pjena, jeste? A ja. Nego Stevo. Da. Vidiš ti, ovdje nema rakije, mora meni kutnjak stat. Hajde ti nam ponesi drugu, vidiš da nema ništa. Jes, hvala, nema ništa. E, čekaj, niste vi meni bilo ko. Ma imam ja za vas specijalnu rakiju, specijalnu. Nemoj nikakvu specijalnu životati. Donesi onu koja je bila. A, neka, ma nemoj, ova mi je dolje u podrumu dolje. Joj, dok ja nju izvodim, ma ima trunja, ima svega, dok ja to prečistim. Ova moja travarica, 9 trava ima. Ej, to liječi bolesti, liječi čopove. Pop, kupuje od mene, ej, alo! Stevo, brate, nismo bolesni, nismo mrtvi, niti nam treba po pop, pa da pijemo tu tvoju ljekovitu. Daj ti nama najobičniju šljivu donesu. Ma dobro, čedo, ja to hoću zbog sebe, da vi men probate tu rakiju, da vidite ka... A ja sam tebi namijenio litru rakije. Ne, nije to za kacarinu. Ne, ti ćeš dobiti svoju Ovo je od srca, pošto ste vi pošteni, dobri ljudi, došli na vrijeme, sve, idem ja po rakiju, sad ću. Ajde, probamo i to. Ja sam gospodar ovoga prostora. Naći ću te. Sad ću da te uništim. Ne kopčaš, ti stvarno moraš počet gledat crtiće. A Pokemona? Znam, igraš se, ali strašiš mi dijete. Ja sam došla po njega. Srećo, ne moš mi to rad. Ne moš sad ga oduzimat kad sam se taman zaigrala. Ne može. Dobro, ti se zaigrala. Ne znam ja kako je to igra, ali ti meni strašiš dijete. Pa Srećo, igra. Ne strašim ga, to je samo igra. Kopčaš! Da, moram da ga vodim kuću, hoće Snajka i Mile da idu do grada, da ga vode sa sobom. E, pa sad mi je pala klapna. Ne može, Srećo, ne možeš ti meni dolazit u moju kuću i odvod mi moju unučad kad ti to hoćeš i kako ti to hoćeš. Oni su, Srećo, moji isto koliko i tvoje, ali izgleda da ti iskreno kažem da su malo više moji nego tvoji. Gledaj, em su pametni, inteligencija, em su lijepe, em se oboje vole šminkat, džećeš više. Jest, sve tako prije oko što kažeš, samo oće Snajka i Mile da ga vode u grad. Ček, oni oće, baš oni oće. Oni. Dobro, baka Milko, Leon ti je u kući. Leone, sine, aj bježmo kuće odavle, od s babom, sine. A, dobra. Ovo li Lincura? Ime se čini da je Lincura. Nije Lincura. Jeste, ima jedna Lincura, ali ima još 8 trava. Mrva, kakva je rakija?
Ma dobro, grkne, ali ide. Grkne, grkne, ja, znam ja što vama grkne rakija, zato što nema meze. Sad ću ja vama donijeti jedan specijalni sir. Ja i moja Smiljka pravimo sir sa mirođijama. E, ode mi prije na pijacu dolje, ponijel taj sir. Niko neće da kupi obični sir, svi kupuju taj sa mirođijama, taj specijalni sir, da, da. Ko tebe sve nešto specijalno? Stevo specijalac! Jes, jes, orto, specijal. A šta ću? Kad narod voli tako sve nešto specijalno. Evo, sad ću ja donijeti sir. Vidjet ćete kad ga budete probali da ćete svi kupiti po kilu sira. Evo, odi ja po sir. Evo. Zna uvaljivat robu. Stvarno je majstor priprika. Kakava mu driskulja, rakija, lilincura. Pa zovu. Mrva! Šta? Jes pio kad lošu rakiju? Pa jes. Pa kakva je? Ma dobro. Za njega i moju tetaštu nema loše rakije. Aj, ljudi moji, sad kad nam donese taj sir, to je neki smrdonja garant. Vidite ove rakijetne, ko zna šta je on tu nakosio. Ima navljak sijena. Možda ima i ono kozije velebije da nam se od njega zjencera rašire. Vide moje ikona što su vrijedne, price moje, vide, a vide Milce kaka smi lijepa trudnica, sunce moje. Pa što ne zovete da pomognem, šta? E, Milka, ima nas, vidiš koliko, a ti sigurno imaš nekog svog posla, pa nisam. A pa i nemam nešto posla. Išla kod prije da pokupim djecu. Prije ti čuva unuke, a? A ja... Moje ti, čuva ih, bolje da ih ne čuva, uči svakakvim glupostima. Kakvim glupostima? A moja Dance, ne znam odakle da počnem. Dala onoj maloj svu šminku, našminkalo se dijete, aj što je dala maloj, nego je dala i malom našminko se. Jedva sam ga otrala, jedva. A onda dijete stavlja one pudere, kreme, onu šminku, ošteti lice. A onda poslije kad sam išla po Leončića, straši ka nekvim igricama, nekvim Pikachuom, nešto. Dijete se isprepadalo, jedva sam ga kuću odvela. Ništa me ne pitaj. Ma to ona hoće da udovolji djeci. Znaš kakva su ti djeca? Sve vole ono što ne treba. Joj, Trio, kako ćemo mi s našim malim da si igramo? Oćemo, oćemo. Za dan, dva, ne sekiraj se. Stevane, pa tebe ovaj sir malo buđav. A nije, ma nije buđav, šta pričaš, to kak je buđav. Taj sir samo ima mirođije u sebi, a te mirođije daju aromu ljudima, da? Ko tebe, Stevo, sve sa nekim specijalnim travama. Ja kava, ja rakija, ja sir. Ajde, ajde, nije kava. Mrva, reci kakav je sir, ajde. Ma dobro je, ali tukne mi na strikine noge. Iš, šta pričaš to, ej. Ljudi, što sam kiselio maune sa mirođama. Znate li vi kakve sam maune imao? Hoću da vam donesem. Nemoj, brate, na kraju ćeš nam donijeti kisele mamače da probamo. Neka ne možemo, hvala. Maune sa specijalnim travama. Jesu, ima mirođa, ali znate kako su ukusne mahunete. E, da prste poližeš. E, idem da ih donesem, može? Cet, Stevo, nemamo vremena da degustiramo tvoje proizvode. Moramo ići, imamo nekog posla. Ajde, Ma sve hoću da vas pitam, vas dvojicu, čujem da treba da postanete džedovi, a? Je li to isto? Jeste. Ako Bog da, za dva dana dobijamo unuka. A, da će, dragi Bog. Nema ništa ljepše nego kad se postane džed. To je najljepši osjećaj u životu, postati džede. Ajde onda u to ime da popijemo još po jedno, ajde. Nemoj, dosta je. Ma nemoj tako da pričaš, čedo, kad si bio mlađi nisi tako pričao, sad kao džed, čekaj, dajde na ovim, ajde. Tako, ajde, trgnite, ajde. Aj, živio. Trgni. Tako, to, Joj. Nemoj tako, dobro je, nemoj. To je ljekovita rakija. Bogam, ona je prošla bila bolja. Šta pričaš, mano, tebi je svaka dobra rakija, ajde, šuti. Eto, Stevo, brate, mi bi sad morali ići, ti kad izručiš, kad su ti mene zove, da dođem po nju, da uzmem je i da mi daš ovu rakiju kacarinu, jel? Oć, naravno, pa to se podrazumijeva, a ja? Nemoj mi, molim te, sipat lilincuru, napi mi običnu šljivu za kacarinu. Oć, običnu šljivu. A ovo ti ponesi sebi svojoj jelki kući, ajde.
Evo, ovo ja častim, od mene, evo. Ahaj, ponijeću im, daću da piju i Jelka i baba ne bili od nje rekle. Idemo mi, Stevo, drugi put Smiljka neka kuva kavu, a ti sipaj domaću šljivu. E, dobro, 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 hoću ljudi, hoću. Ajde, živio, ajde, živio. Živio, Stevo. Ajde, živio, Stevo. Ajde, živio. Druže. Da. Da nemaš kako za mene jednu litru poklapače, znaš da smo je poklopili kacom? Imam. Ima Maru, ajde bić, pričekaj me tamo pa ću ja tebi dati rak. Hoću, ajde, sačekaj ću. Ajde, vidi. Dobri ste vi ljudi, dobri. Milice, ćeri, šta je bilo? Živnu me preko stomaka. E, to su varalice. Jes, jes, hoću to dva dana pred porod. Aha. Ajde u kuću da legneš. Ma neka me, mame. Šta ću u kući sama? A ako ne možda stojiš, bolje da ideš pa da legneš. Neka, neka, evo, prolazi. Prijatelju, izvinit ćeš da ti malo stani. Što prikadat, nije mukao od moje vožnje, jel prebrzo vozim? Nije od vožnje, nego me nešto presječe preko stomaka. Upa, gdje te sad nađe? Ne znam kako, aj stani. Ma čekaj, da bar neki šumarak da sačekamo. Ma neće, a dočekaj šumarak, stani, nađe se u redetu auto. Dobro, dobro, prika, evo stavim. Moj prika. Gadno kad te ovako iznenada presječe i stiste. Aha, livada. Nema niđeš bužbuna, niđeš živce, niđe kakvog jajarka. Ali imaju kuruzi, šta te prika? Prika Čedo, da nemaš slučajno kakvog papira u autu. Imam prika, a šmirl papira. Nemam, imam se saobraćanu, ali ne mogu nju da dati. Vider da nema okolo kakvog repuva, pa mi nakidaj koji list. Ma kakav okle repuv? Eto ti kukuruza! Ma neću kuruzom brisat. Nećeš prika nad klipu gujicu. Uzmi to lišće od kuruza pa sa njim. Oštro lišće od kuruza. Jes prika, mogu se lako uštro oštro štrojiti. Uzmi pa struži gujicom dolje posle zemlje. Samo pazi da ne poko koprivi. Nateće ti jaja koliko vola. Svaki čovjek bi trebao da ima uza se malo toalet papira. Nikad ne znaš kad te može snaći. Pa jes prika, ali da je koliko nekad kad smo bili u vojsci, pa onaj papir bio u listićima. Sad to rolna ježi, šta sa njom? Neće nabiti na... Ko će to nosat u džepu? Zamalo da zakasnim. Sekund dva. Boga mi prika da si mi se tu uneredio, morao bi auto ovo voziti na dubinsko čišćenje. E, sad je lakše. Ajmo. Ajde, vozi. Šta je bio? Presječe! Mene! Trči! Ne, ugazi u prikinom! Joj! Jel to tebe opet žiga? Jesam, još jače. Milica, ajmo u kuću. U kuću. Ajde, ćeri, ajde. A, da nisu trudov počeli? Ma kaki trudov, pa rano je još. Kakve to veze ima dan, dva? Ako nju bude ovako žigalo, vodite vi nju da se porodi. Mene kad je tri puta žignulo, ja sam se brzo porodila. I nije se onda to ni gledalo, jer to termin, datum za porađanje, to se nije ni znalo. Joj, Bože, kud sad oduše moj čovjek i prika? Prika, mene opet sječe po stomaku. Opet? Jes, Boga mi to gadno. Čoče, gdje da stane, vidiš da sve čistina ali livada? Stan na licu mjesta, inače ćeš voziti golfa na dubinsko hemijsko čišćenje. Evo, stajem. Op, evo ga.
Prika, ne potraži ti grm. Ne stigoh dočekat. Ovo nešto prelazno. Aj, evo me, jopaj me, prežignu. Aj! Joj, žene, jel tu moj telefon? Milicu sve više savladava. Ajoj, pa neće nam se valjda dijete u kući poroditi kuku nam. Pa neće biti sama, tu smo mi. Ajoj, prijo velika vajda i od nas, ja te od toga ništa ne znam. Znam ja. Ja sam ti ovdje po komšiluku svoj djeci pupkovinu vezao. Draga mama, to je bilo nekad. Nju treba voziti odmah u porodilište. Ne znam, gdje ovaj moj čedo otišao sad pa ga nema. Aj ti zovi Priku. A ja odu do Snajke. Ajde, molim te, ajde. Joj. Uj. Joj. Ko je sad? Jelkat. Halo. Halo, Čedomire. Odmah polazi kući Milica, samo što se nije porodila. Šta? Milicu savladavaju bolovi, moramo je voziti odmah u porodilište. Nema tebe, nema Prike, ne znam šta da radimo. Odmah kući. Krenili smo. Eto nas. Šta kaže, ja ćemo brzo? Kaže da su krenuli. Joj, samo što prije da dođu. Ajme meni. Hala. Ali trištimo. Prika, ajde, moramo kući. Milca samo što se nije porodila. Kako? Termin je tek za dva dana. Znam, evo, sad mi je Jelka zvala. Kaže, zabolilo je preko stomaka. Kud baš danas ovo da nam se desi? Ja sam znao da će biti neki maler. Sve ovo od one stevne kave driskulje. Je se zakopčao? Jesam. Sjedaj, ajmo, ajde. Joj. Žigali, čeri, žigali. Ne sjeti. Žiga, baba. Nemoj se plašiti. Mene kad je 3 puta žignulo, ja sam se brzo porodila. Nisam ni osjetila. Ima li ove dvojice? Koliko ja vidim, još i nema. Ajme, meni, šta ćemo? Jelka, zove ti Čed ponovo. Joj, oću, ne znam gdje mi je telefon. Sva sam se smela. Joj, ma što je sad? Halo! Halo, Čedomire, pa gdje si ti, dijete, samo što se nije porodilo? Ušumi sam! Sad ćeš ušumi, Bog te ušumi okreno, jesi li normalan? Ženo, božja, presjekao me trbu, svaki minut moram, ušumu, ugrm, kuruze. Joj, gospode bože, pa daj Priki auto, nek Prika dođe da nas vozi, da vozimo dijete u porodilište. Ne može ni Prika, i njega prepreseklo, evo ga isto i on, vamo drišti kokobila kad se najede, friške silaže, zovite taksi, zovite hitnu, zovite koga god znate. Pa šta kaže Džesu? Kaže da čuče u šumi. A što čuče u šum? Presjeklo je preko stomaka, kaže, pa samo trče u šum. Pa presjeklo ih, uplašili su se što će se Milica poroditi. Joj, uplašili se oni. Znaš šta, da ne kažem šta, naljoskali su se sigurno neke rakiještine, to je. Prijo, šta sad da radim? Da zovemo taksi, kaže. Ma kakav, crni taksi. Pa dok dođe taksi, dijete će nam se poroditi. Ne dođe taksi isti čas. E, znate šta? Kaka je taka je, ali moja prija će nama doći autom, treba nju zvati da ona vozi Milcu u porodilište. E, a, ja sam sporo dok ja odem, tamo Milca će se poroditi. Aj ti, Radovanka, potrči pa je zovi. Ajde, odu. Aj, požuri, samo kaži joj, nemoj da se šminka i da se maže nešto. Oj, moja jelo, ona ti je već namazana i premazana svim bojama po cijeli dan, znaš nju. To znamo. Diši, Milice. Diši. Ej, braćo, mila, po čemu ću ja pamtit rođenje unuka?
Po tome što sam od Steve Dotlića do kuće 10 puta išao u šumu čučat. Smo ga poštenski dočekali, svaka nam čast, pravi džedovi. Usrali se džedovi ko grlice. Ja mislim da je ovo sve od onog Stevinog, onog smrdljivog sisira. Nije, nego od one rakije specijalne. I one kave donalivše. Joj, Stevo, znaš šta? Kupća onog ricinusovog ulja. Pa kad mi Stevo Dotlić dođe u goste, ja s njem to usut, da on vidi kako je nama dvojci bilo po šumama i gorama naše zemlje ponosne. Gotovo, prika, hajmo. Hajmo. Natpol. Opet. Idemo! Samo polako! Bez panike, dajte porodilju, idemo, ajmo. Sad ćemo mi to polako, sve ćemo, ajde, diš mas, babe. Prijo! Pa če ćeš ti preko reda? Koga ćeš ti rađat? Pokemona, jel? Piš tamo, džem je porodilja, sine, dođi. Ovako ćemo, porodilja će na prvo mjesto, a mame nazad. Može, idemo, organizacija. Ajmo, sam polako, sve će mi to polako. Čekaj, ko vozi? Ja vozim. Ajmo. Prijo, polako voz. Pa naravno da ću polako, 10 km za 2 minuta, ne muš sporije. Idemo! Krećimo! Diko, bez panike! Idemo! Boš mi! Gdje je Milca? Ne sikiraj se, sete, odvezli smo ju s bolnicu. Ko je ovo odvezao? Odvezla moja prija Branka, da smo čekali vas dvojicu tri put bi se Milca porodila ovdje. Komšinco Milko, nemoj tako, ne znaš ti koje su nas muke snašle. Znamo, čuli smo. Nemoj pogrešno rasuđivati, ispade da mi nismo ćeli doći odmah, a mi jesmo, nego je nas to tako sapelo i to je bilo jače od naše dobre volje da mi što prije stignemo. A kako ste vas dvojica sad? Odlično, baka Prijo, izašlo i znaš šta je imalo izać, ovo što vidiš je suva adrenovina. Prika, imaš li neku pivu da povratimo tečnost? Joj, Prika, brate, kako neće imati puna kuća pive, Rogonje, koliko god hoćeš, a pusti sad pivu, čekaj da zovem Jelku, da vidim kako je Milca. Dede, zove... Nemoj džaba da zoveš Jelku, ona u brzini zaboravila telefon. Kao da mi ne provjerili da smo mogli. Evo i mi sjedimo, čekamo kad dođu da nam jave vijest. Čestitam, Brankice! Čestitam! Kako je prošlo? Joj. Hvala Bogu, sve je dobro prošlo. Milica se lako porodila. Hvala Bogu. Ma nek smo samo ovo s Božijom pomoći riješili. Ajde nazdravimo. Ma kako piče? Dajte da mi paramo džedove. Joj, nemoj, to mi je nova Maja, nemoj! Prijo, nazdravde. Te živjeli! Živjela ti meni? Neka sreća, ja samo viski. A imamo mi viski u kući, sad ću ja donijet. Ma čekajte ljudi, ajmo kod mene slaviti. Ne, Prika, ovdje se sve dogodilo, odavdje je počelo, ovdje ćemo i proslaviti. Jelka, ponesi iz kuće sve što ima da se pojede, pije i popije, vavataj dragutna koljiga, naražen! Ja!
Specijalna rakija. Najbolja se kafa pije kod komšije, kod komšije. A gdje ima i rakije? Pa naravno kod komšije, pa naravno kod komšije. Dobro jutro komšija, kako ćemo ti ja? S dobre strane na te nane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija, dobro jutro komšija, kako ćemo ti ja? S dobre strane na te nane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija. Za plota krije, to je žena mog komšije. Uvijek nosi suknju kratku, komšo ima ženu slatku, komšo ima ženu slatku. Dobro jutro komšija, kako ćemo ti ja? S dobre strane na te nane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija, dobro jutro komšija, ćemo ti ja. S dobre strane na te nane, a sa loše ne daj Bože. Dobro jutro komšija, dobro jutro komšija.